Da ne gubimo vreme. Tako je. Počinje trening. Razmišljao sam, traži se peti faktički. Četiri ekipe idu u play-off, a pet su u igri. Pa ne bih vas time opterećivo, ali će biti veoma važno da gledamo sebe i da pogledavamo kako će igrati drugi. Nije nam loša pozicija što se toga tiče. Prvi deo nam je kako raspored omogućio teže utakmice, da kažemo, prema plasmanu ekipa, tako da sada, kao što rekli ste, možemo da pogledamo malo ove druge, ali je najbitnije da mi dobijamo, tako da, kao što mi volimo da kažemo, svaki raspored je dobar da pobeđuješ, tako da nadam se da u subotu ova utakmica zadnja za ovu kalendarsku godinu može da nam obezbedi, da kažemo, jedan određen mir i evo, kao što vidite, radimo čitave nedelje najnormalnije, imamo svoje programe, očekujemo da ostanemo pri vrhu. Nama je jedino normalno, kad je u stvari, nenormalno kad je normalno, malo vam je neobično, ali dobro. Prikupljamo se, nije loše, zdravi, pravi, tako da imamo elemenata da se nadamo pozitivnom rezultatu. Subota je ujedno igra protiv OKK Beka, to je dan kada bi mogli da, eto, tamo smo izgubili, što je bilo, da kažem, jedno veliko iznenađenje, jer smo u tom trenutku bili prvi na tabeli, ali ekipa Beka je mlada, jako perspektivna, sa igračem koji je naginje ka tome da bude MVP prvenstva, tako da očekuje nas jedna ozbiljna utakmica i mislim da je naša ekipa spremna da u subotu veče uradi to što treba. To bi značila jedna pobjeda koja nam, opet kažem, garantuje jednu mirniju završnicu. I za ove utakmice još dva kola imamo do kraja prvenstva, ali to je posledno ovogodišnje pauze, tako da o tom potom. Izgleda se, uoči naše utakmice svi popravljaju. Vidim da je Beko namučio u prošloj utakmici. Vi ste me podsjetiti koga beše? Radnik, da, Radnik dobio je, Radnik je dobio šutem u zadnjim sekundama, tako da OKK je, kažem, jako nezgodna ekipa, jer je ekipa koja, opet kažem, ima jednog izvanrednog lidera i ostali momci se trude da nadomeste sve to što im zapali. Imaju dva iskusna igrača, jako iskusna, najstarijeg igrača u ligi, Vladimira Petrovića, koji ima bogatu karijeru iza sebe. Tako da kažem, eto, spremamo se, očekujemo da to bude dobro. Mi imamo, evo da najavim, samo subota u 11 će biti, kako je u klubu nazvao Media Day, pa bih pozvao da oni kojima je košarka na srcu pogledaju naše mlađe kategorije, bit će, da kažemo, slavljenički i nadamo se da ćemo na taj način i završiti prvi deo sezone ove kalendarske godine. Ovo u Aleksincu je bila prva čestitka, tako smo je nazvali. Tako je, ima dan. U subotu treba bude ona glavna. Tako je, to je nešto što nam je, što nam daje, da kažem, određenu sigurnost. Idu derbi, ovo kolo, mi ćemo već u petak imati raspored malo, znati šta se dogodilo, jer imaju dve utakmice koje se igraju u petak, tako da subota nam je jako bitna, pozvao bih navijače da dođu, da nas podrže. Kažem, subota je dan košarke, trenutno u Pirotu, od 11 će biti čitav program u dvorani, bit će utakmica mlađih kategorija da bi u 6 reći imali ovu najvažniju. E sad, ovo je drugi krug. Šta iduće godine? Iduće godine imamo, 14. se nastavlja i imamo odmah derbi protiv Surdulice, koja nam je veliki dužnik, i iza toga idemo u Kragujevac da igramo sa Radničkim i tako završavamo faktički prvi deo prvenstva, da li smo u play-out ili play-offu, i formiraju se dve nove grupe, tako da to će biti tamo kad, otprilike? 14. januara je nastavak. Da? 14. 21. i onda jedna nedelja pauze. Pa u februaru? Početak januara, početak februara. Play-off, naravno. Još po jednu.